Novi dan, novi video na Markić kanalu. Ne širovat, ali ovo je drugi već video. Sutra ujutro u 11:00 ide novi video u kojem ćete saznat ko je pobjednik giveawaya za 25.000. Mislim da stavite subscribe jer ne slijedi nam novi giveaway. Tako da brzo si subscribe. Uglavnom što nitri moji, danas imamo jedan zanimljiv challenge. Već ste to mogli vidjeti, sve samo znam što se zve. Danas igramo Stumble Guys u kojem, razumijete me, mi je rekao Mihajlo, ja mislim da se zove Mihajlo, sad ću vam ja provjeriti, znači ne sam ja, Mihajlo, zove se Mihajlo. Rekao mi je ovako, HC, svaki put kad padneš, točnije kad pipneš zelenu boju, u Stumble Guysu otvaraš 5 spinova, ako pobjediš ne otvaraš ni jedan spin. Fore, ako imaš neku zelenu mapu i ti stojiš na zelenu, imaš 5 spinova, odeš na plavu i opet na zelenu i onda još 5 spinova. Mislim da Mihajlu nije dobro. Mihajlo, veliki pozdrav tebe, hvala ti puno za ideju. Dakle, ćemo mi to snimiti danas. Znači, ako skočim, znači tip to, koliko ima onih kockica, nemam pojma. Ima jako puno, puta 5, tako da ćemo jako puno morati otvarati ako taknemo zelenu boju. Ja ću se potruditi da ju ne taknem. Iskreno, pišite mi dolje u komentaru da li da kupujem Stumble Pass na ovom akauntu, pošto ću početi igrati na PC-u, jako mi se sviđa. Nemam ovaj special na PC-u, znači nemam akaunt. Tako da, ako hoćete, ja ću kupiti, nemojte vikat. Okej, imamo dobar offer, tako da ćemo taj offer iskoristiti sigurno. Znači idemo se baciti odmah u prvi game, moramo pobjediti, ne smemo taknuti zelenu boju, jer šta znači zelena? Zelena nam znači 5 spinova, ja to ne želim, znam da vi želite, ja ne želim izgubiti pare, vi želite. Nije dobro. Šalim se. Ne, molim, molim, je moguće ovo? Ja sam već taknu zelenu. Ja se neću micat, ja ću pustit da oni pobjede. Ja ću morat onda potrajati, ako ja taknem još opet zelenu, ja moram kupit spinova. Gledajte koliko tamo ima, ja se neću micat. Ja se ne mičem. Ne mičem se. Ali ovaj me lik pomaknuo. Ajoj, idemo vrtit 5 spinova. Kako je moguće da je meni bacilo ovu prvu mapu, jel moguće? Ja se ovom nisam nadao, evo iskreno. Znači, kako da ja igram? Znači, ne vjerujem, znači, ne vjerujem, ne vjerujem. Znači, 5 spinova. Bum, prvi spin, idemo. Daj, molim te, onda mi daj neš dobro, neš mi dobro, neću bankrotirat. Ako već idem prema bankrotu, daj mi onda neš dobro, molim te. Piceka, to picek. Aha, ja njega već imam, dobro. Nisam znao da imam na ovom akauntu. 5 spinova. Jo, čovječe, pa to ti je 480 gemova. Koliko je već to? Moguće. Legendary, ovo je legendary, 100%. Yes! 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 Odmah ćemo ovog samuraja zaigrati. Znači, još 3 spina imamo, još 3 spina, molim te, daj mi nešto dobro. Šnitri moji, lajkajte ovaj video i zašnitajte subscribe, nastavite se subscribe-ati jer kako smo krenuli, brzo ćemo na 30.000. A na 30.000 nas čeka nešto novo, zanimljivo. Sve ćemo to kad se otkriti, još imamo 2 spina, ili, ne, jedan još spin, ja? Ne, još dva. Vidim ja po broju spinova koliko imamo. To će koliko gemova imamo, morat ću kupiti još gemova. Morat ću kupiti još gemova, molim te. Daj mi lava. Može live, epic, znam da je duplikat, ali onda ćemo imati ovih, da, razumiješ me, onda ću imati za epic ovo 100% da dobijem. Molim te, molim te, molim te, legendary opet. Legendary. Jo, ovaj mi je baš fora lik. E, može ovaj vrag? Panda, može, debela panda, nju nemam. Odlično, odlično, nisu loši zapravo bili ovi spinovi. Ja nisam imao sreću iskreno da smo mi krenuli u prvi game, a već smo dobili najgoru stvar koja se može dobiti je ovna mapa. Ja zovem to tip tow, to se u Fall Guysu zove tip tow. Okej, ovdje moram jako pasiti da ne taknem travu. Da, znači ne smijem bočno skakati, dobre, sva sreća pa je dobro. Di sam? Tu, skoro se taknu zelenu. Dobro, tu sam, inače se izgubim, ne znam kako maknuti ova imena, jako me nerviraju. Okej, ovo smo dobro odradili. Skoro se crvenu, zelenu takno. Kako crvenu, čovječe? Kace, ti si crven. Kace, šta radiš? Kace, šta radiš? Ne smiješ bočno skakat, moraš samo u sredinu. Moraš kace samo u sredinu skočit. Vidi ovo. Tu. Tu i morat ću okolo, morat ću okolo. Ne, ja ću polako. Joj! Dobres! Jo!
Dobre, skoro sam takno zelenu boju, nije mi dobro. Ko je prvi, ko je prvi? Jo, skoro sam ga lupio, lupio sam ga s šokom skoro. Jel mogu ja gore, ako sad recimo odem ovdje? Jel će me dignut gore? Hoće, hoće sigurno. Gle, ovo ti čovječe, opa. Holy, ne, kad se moraš ići, kad se moraš ići. Sam pazi da ne takneš zelenu boju, dobre. Holy moly, holy moly, holy moly, dobre. Prva mapa nije loša bila, Mihajlo, znači, slušaj, noći ti kuć, neće ti biti dobro za ovakav challenge. Znači, neće ti biti dobro, pišite dolje u komentaru koje vi želite challenge da kad se radi. U stblgzr. Okej, dobre, tu nema zelene boje, što je su. A ima. On je mene prevario, actually. On je mene prevario. Ja sad moram ponovo vrtit 5 spinova. Stari moj, ja ću morat 15 spinova vrtit. Ne, moram pobjedit. Ako pobjedit, da, moram pobjedit. Znači, moram pobjedit. Au, moram pobjedit. Au, moram pobjedit. Au, moram pobjedit. Znači, moram pobjedit da ne vrtim spinove. Okej. Koliko puta taknem zelenu? Ne, opet sam zelenu taknuo, znači 10 spinova. Šta? 15 spinova! Ja moram pobjedit. Dobro. Holy moly, ne smiješ zelenu. Uuu, dobar sam, dobar sam. Mislim da imam šansu. Iskreno. Dobro. Ne, ne, ne. Nisam zeleno takno, dobre. Aj, molim te, kad se. Uozbilji se. Uf, uf. Uf, dobre, nisam. Kako ovi nisu prošli već cilj? Ne, šta radim? Ne. A ne. Ne, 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 ne. Ne, moram ići ovim dužim putem. Kako ovi nisu već prošli? Dobro, ovo se sve posložilo. Ne, to smo nas dvojica. Gle ovo! A gle ovo! Ajoj, 15 spinova moram vrtit, pa je li ovo normalno? Car, jesi ti normalan, kakav si mi challenge zado? Evo ga, kupio sam gemove, kupio sam i tokene. Tako da, sad čekamo da nam ovaj offer dođe za 50% i sigurno ću ga kupit. Znači, neću ga kupit za 50 eura, zato što je to previše. Stvarno je previše da kupujem to. Znači, da ovaj video ima 50.000 lajkova, sigurno bi ga kupio. Znači, ne bi ništa rekao. A kupio bi ga i na 30.000 lajkova da imamo. Ali uglavnom, idemo 15 spinova, znači stavit ću odmah 10 komada, znači ne zanima me, 10 odmah, bum. Znači još 5 onda moram. Molim te. Legendary daj! A jel jes prevara ova igrica, znači ne, duplikata sam dobio opet, eto. Znači ne mrem vjerovati. Legendary! Da bude, dobro, ovog nemam, dobro, ovog međa da nemam, to mi treba. Hoće imat sve skinove, iskreno sve bih volio. Legendary! Mislim, znam da imam jednog i drugog, ali bolje mi onda da dobijem više tokena onih. Okej? Okej, to je sad duplikat. Nije duplikat. Kako nije, brate moj lijepi? Kako nije duplikat? Kako nije duplikat? Ovo je duplikat, ovo znam. Znači, to što znam koje već otprilike imam skinove. Uuu, ovdje bih volio dobiti onog svog kralja. Ovo nije duplikat, pirat ovaj. Molim te, daj mi nešto dobro, molim te. Okej. Ovo je duplikat. Ne, aha, na ovom akauntu nemam ovoga. Okej, njega nemam. Dobro, dobro. A daj mi ovog mogu skinova, kako ne mogu duplikat. Čovječe, ja sam dobio samo duplikate. Jel moguće ovo? Legendary! Epic, jao. A daj, mogu se dobiti od onog astronauta, Legendary. Iskreno, epic! Kako ne mogu, evo duplikat. Znači, ja sam od mogućih 10 skinova dobio 1, 2, 3, 4, 5 duplikata. Holy moly. Još 5 komada. Znači, bankrotirat ću. Bankrotirat ću, gotovo je. Znači, ne mogu vjerovati. Znači, ja ću bankrotirati. Rare, šta je ovo? Pa koliko puta ću ja vrtit? Epic! Dobro, okej, odlično, dobro, super. Sviđa mi se, iskreno. Sviđa mi se kad dobijem tak dobri skidove. Aj mi daj lava tog. Ovo znam da imamo ovog piceka. Picek, slušaj.
Ma mali, lećite, joj, daj mi mok kralja, mok kralja, obožavam taj skin. Samo igram sa tim skinom. Molim te. Ajo, rare. Je moguće ovo? Opet sam... Ne, neću više igrat. Ne, iskreno, znači ovo je prevara, čista prevara. A čista prevara. Kako se oni menimo? Ajde, nemoj sad dat zelenu mapu, molim te. Znači sad idem po pobjedu, 100% idem po pobjedu. Znači 100% ja sam na pobjedi, u pobjedi i na pobjedi. Kao ovdje nema ničeg zelenog. Dobre, za početak nije loše. Ali opet ako pobjediš imaš onu zelenu da se takne, znači ima da te... E, ovaj lik je zeleni, skoro sam ga taknuo. Jao, šta sam im napravio. A dobro, ja mislim da se to ne vredi. Dobre, tu sam. Znači, taman će se spustit. Ajme. Mogu sam cijeli Stumble Pass otvoriti s ovime. Ja, jesam budala. Tamo bi isto otvarao. Aj, moram... Treba će mi taj hug. Holy moly, ja sam prošao. Sa stilom, koji uvijek. Koji uvijek sa stilom, kad se ulazi u taj cilj. Vidi ga, Vikas. Vikas. Ja, možda ima neki ko se zove KC, da vidimo. No, možda neki ko se zove KC, dobro. Dobro. Nema ovog, nema ovog. Dobro, nema niko ko se zove, ko ima u imenu KC. Wow, čovječi, nema nikog. Još 4 njih treba proći, pa šta je ovo? Dante dragi. E, ja mislim da me ovaj tahnu sa kapom. Uff. A, evo ga, zelene. Znači, bolje da se izgubio, iskreno. Bolje da se izgubio, ne bi morao otvarati što, eto. Bolje da se izgubio. Sad moram pobjedit. Znači, sad je cilj da pobjedim, da niš kao ne otvaram. Jer se sve poništava, ali baš mi je Mihajlo zapaprio ovoga, ovaj... Challenge, nije mi dobro. Molim te, daj neku dobru mapu. Zamisli futbal. Dobre, okej. Dobre, znači bit će samo 10 spinova. Okej, dobro je. Dobro je, stari, dobro je. Molim te. Dobre, dobro me puhnulo zapravo. Dobro me puhnulo. Šta? Okej, ovo sam lijepo odradio. Dobre. Idem među prvima, ću biti u cilju, kakav sam ja doktor. Sa stilom. Okej, sa stilom, sa stilom, ovo je sa stilom. Znači, okej, za sad sam ih prošao. Dobre. Okej, još dvojica se trebaju, zapravo još jedan. Ovo je pao kroz sredi... Aha, nije pao je zato što je već se neko kvalificirao. Već sam mislio da je lik budala da neće naći. Evo ga, još 10 spinova. Ali moram pobijediti, znači sad je bitno. Koje bi finale ja volio da dobijemo? Piratsku mapu. Ali tu nemam šaku. To me jako me zbunjuje zašto nemam šaku. Uf, ova mapa. Uf, ova mapa. Uf, ova mapa. Znači, neće se fokusirat. Znači, samo pametno moram igrat. Dobro. Neću se glupirat. Ne. Dobre, nema veze. Mogu se i oni zeznut. Okej. Okej, ide brzo to. Mogu sam ih proć. Ne, a gled ti ovo sad koliko je ova prevara. Gled ti sad koliko je ovo prevara. Gled, i oni su se. Gle ovo. Ne, proći će like ispred mene. Ne, fulo je. Ne, prošao je. Jao, gorio, znaš, ko šibica. Ko šibica gorio, frajeru. Sve ću potrošit sad, sve ću potrošit. Sve gemove trošim, sve gemove. Što ima? Bankrot. Živi bankrot. Znači, sve gemove moramo potrošit. Koliko imamo 500, znači to možemo samo 5 ovih. 450, bum. Znači štitri moji, znači ovo je čista propast, znači ne mrem verovati. Epik! Okej, dobio sam svojega kralja, ali nije to taj moj koji, ali duplikat je. Dobro! Molim te,
A ovo je isto duplikat. A kako je moguće ovo? Ljudi, a vi to pivate duplikate? Pišite mi dolje u komentaru, baš me zanima. Ovo je duplikat. Moguće samo duplikate. Što je ovo? Aj, legendary. Aj, dobro, bar neš dobro. O, kako ja nisam, a mogu se dobiti lisicu, iskreno. Duplikat. O, 5 skinova, ja sam dobio 4 duplikata. Ostalo nam... 800 tokena nam je ostalo, štiteri moji. 800 tokena. Došli smo do kraja videa, ja sam bankrotirao, nemam više gemova, ostali su mi tokeni, a to ćemo ostaviti za neki od narednih videa. Mihajlo, potrošio si mi 2000 gemova. Suce li ti tvoje? Vi se nastavite subscribe-at i lajkite video.